A nisam mislio da ćete pristati, znate? Pa iskrena da budem, ni ja. E tako. Gospođo Lova. Gospodine Marojeviću, dakle, to ste stvarno vi. Vlatko Marušić. Dubravko Marović, milo mi. Također. Gospodine Sestrić, naše prijateljice Zagrebčanke, upoznali ste je. Da. No, prostite, kako ste to mislili, to sam stvarno ja. Pa, prijateljica mi je rekla da je stigao jedan mladić, pa sam po opisu pomislila... Pa vi ste to mene baš očekivali. Može se reći da jes. Dobro veče. Dobro veče. Imam rezervaciju za jednu krevetnu sobu. Sava, izvolite. Hvala. Nemojte, molim vas. Zašto? Jednostavno nemojte. Dubravko, da li biste me otpratili? Naravno. Idete li, gospođo Cetinka? Da, idem. Mislio sam, možda se želite ponovo samiti. Krinka, možemo li porazgovarati na trenutak? U redu. Smijem li sjesti? Izvolite. Kada ste pošli danas na kupanje, ja sam krenuo za vama. Da vas podražim. Je li? Da, htio sam vam nešto reći. Pa što niste? Niste me našli. Ja našao sam vas, naravno, samo što nisam želio da dosađujem vama i vašem kavaljeru. To mi nije kavaljer. Nisam baš siguran. Šta je s vama? Drugačiji ste nego u Veneciji. Možda imam razlog za to. A i vi ste drugačiji. Nije istina. Istina. Čak ste mi i zaboravili. Kako ste to zaključili? A zašto ste onda napustili društvo ako ne da se nađete sa njim? Da udahne malo svežeg vazduha. Ne volim gužvu i neprijatne situacije. Kako bih volela da
putujem sama na pusto ostrvo. Samo ja i knjige. Prostite. A ko bi veslao do tog pustog ostrva? Ja. Sama? Sama. Zar svojim nježnim ručicama? Hladni su mi ruke. Ne drhtite. Je li vam hladno? Možda sam se malo nakupila zime od mora. Gospođice Krinka. Gospođice Krinka. Gde li im je Krinka? Verovatno sa onim tvojim slikarom. Živeli. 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 Gde li se Krinka zadržala? Da li još da je čekamo? Da. Ja ću otići da potražim. Dobro. I dovedi je, molim te, zato što ako sad ne bude jela do večere, neće biti šta. U pravu si, mama. Prijatno. Prijatno, vola. Milice. Prijatno, Darko. Vola. Gde si ti, Kriniću? Šta je bilo? Ništa. Pa nisi bila na ručku? Ne, pa nisam bila gladna. Šta se dogodilo? Ništa. Pa nemoj sada lažeš svoju jedinu. Pa ti si plakala. Nisam. Jesi, reci mi šta nije u redu. Sve je u redu. Ja znam. Pa ti njega voliš. Petra. Ne, ne, i ne želim o tome više da razgovaram. Dubravka. Ti voliš Dubravka. I ti se njemu dopadaš, ne ja. I ja se stvarno radujem zbog toga. Kako ja njega volim, Lolo. Pa što si onda plakala? Zato što je on mene ovako uzeo za ruku i krenuo je da me poljubi i ja sam se otrgla i pobegla sam i... Uplašila si se. Sad neće hteti više da me vidi. Ma hoće, veruj mi. Ništa više ne znam. Ne znam. Ej, Kriniću. Biće sve u redu. Ja znam. A ti i ja se nikada nećemo posvađati oko nekog muškarca. Nikada. Obećavaš? Obećavam.
Evo je. Hvala. A gde se ti to tako spremaš? Idem da se nađem sa Petrom. Treba da završim moj portret. Vidi ti moju stidljivu sestricu. Da neće Dubravko biti ljubomor. A, znači, Krinka se sviđa Dubravku. Nesumnjivo. Lolo! Samo, Dubravko će se jako naljutiti ako je bude video na nekim tajnim mestima sa Petrom. E, pa neće imati prilike, zato što ću još danas da mu poziram i to je to. Neka slika po sećanju. Ovo da zaboravim. Rekao mi je da stavi medaljon, hoće i njega da naslika. Molim te, samo pazi da ga ne izgubiš. Naravno. Ne brini. Zdravo! Zdravo! Mama, dođi. Ti još nisi razgovarala sa Krinkom. Leto je gotovo i vratit ćemo se kući, a ona i dalje neće saznati i onda... Znam. Znam, ali ne mogu. Bar da imam tatinu podršku. Imaš moju. O, dobar dan. Dobar dan. Kako smo danas? Juče smo bili prilično uznemireni zbog gospodina Dalmatinca. Slušajte, Petre, došla sam da vam kažem da ću još danas da vam poziram i to je to. Što se mene tiče, mi smo i tako završili. Ostao mi još samo medaljon. Jeste li ga poneli? Da, tu je. Mislila sam da smo se dogovorili da mene danas slikate. Naravno, ako ikad dođem na red od fine i smerne gospođice Krinke. Spomenka, sačekaj, spomenka! Najbolje je da i ja odem. Dobro, ostavite mi bar medaljon. Ne mogu da se odvojim od njega. Naslikajte ga po sećanju. Doviđenja. Spomenka, nešto se dogodilo? Pitaj svoju sestru šta se dogodilo. Šta je sa tobom, dete? Ma ništa. Bolje bi ti bilo da odmah prestaneš da plačeš. Inače ćeš biti otečena, pa će đavo da ti bude kriv što te niko ne gleda. Pa nisi ti jedina devojka ovde. A nisi ni najlepša. Dozovi se, dete. Uostalom, ako si ti rešila da propadneš, ja neću. Dobar dan, gospodine... Vuković. Da, Vuković. Oprostite ako sam uzurpirao vaš slikarski atelje. Ako tražite gospođicu Krinku, ona nije ovde. Sliku smo završili i bila je prilično jasna oko toga.
Lijep motiv. Samo, ja bih ovdje dodao malo bijele boje. Svi vidi kako su valovi zapnušali. Jel? Pa more je bilo mirno kada sam počeo sliku. Ali evo, zapnušajte ih vi. Ne, pokvarit ću vam sliku. Ajde, ajde, slobodno. Popravit ću ja. Ovo je portret gospođice Krinke? Vrlo studiozno. Svaka čast. Svaka čast. A ovo je medaljon? Prvom plod vašte mašte ili? Ne. Gospođica Krinka ima isti. Nije sasvim isti, slikao sam ga po seći. Čudno. Sličan je jedan koji poznam. Slika nije na prodaju, znate. E, nisam zainteresiran za sliku. Nego za original. Uđenja, gospodine Vukoviću. Spomenke. A baš liči na majku, jel da? One su nesrećne. Sve takve žene su nesrećne. Dušo, potpuno si u pravu. Mislim da bismo mogle da idemo da prošetamo malo. Možemo. A vi, Vlatko? Odi s gospodičnama. Kaj ćeš sa svojom starom tetom? I mi ćemo posle malo napolje. A jeli? A i vi se onda lijepo provedite. Hvala. Ne brinite, nećemo s vama. Imamo mi svog posla. Doviđenja. Vidimo se posle. Naravno. Hajde, požurite malo. Gde li je Dubravko? A tko zna gdje je? To je vrlo tražen. On se udvara Krinki, tako da ne morate biti toliko ljubomorni. Tko, ja ljubomoran? Ne. Gospođice Krinka. Dobroveče. Dobroveče. Mogu li za trenutak da vas izdvojim samo iz društva? Možete. Eto i gospođica Krinka je tražena, a i vi ste. Samo ja nisam. Gospođice Krink, ja bih hteo da se izvinim za moje ponašanje od jutros. Ne znam šta me je spopalo, stvarno. U redu je. Svi imamo svoje trenutke. Evo jedan mali znak izvinjenja. Ništa više. Hvala. Hvala. Morala bih sada da krenem. Dobro veče. Dobro večer. Dobro večer. Čekaju me. Vidjet ćemo se. Doviđenja. Prijatno. Dobroveče. Nisam vas vidjela celog dana. Možda sam i sad požurio da vas potražim. Niste. Idemo, gospodin Vlatko i ja, nešto važno da porazgovaramo. Prijatno. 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 On je hteo samo da mi se izvini zato što je bio neprijatan danas kada sam mu rekla da neću više da mu poziram.
Da. Vidio sam vaš portret. Mnogo mi se dopadate. Kako ste to zaključili? Pa ne bi vas tek tako mogao naslikati. Mogu li vas nešto pitati? Da. Zašto ste pobjegli? Ja nisam želio da vas uznemirim. Ja sam mislio da vi želite da ja vas poljubim. Želela sam. Stvarno? To je bio... neporazum. Kao i ovo sa Petrom. Da, da. Shvaćam. Nema više ljubomore. U redu. Nema više ljubomore. U redu. Pa da nastavimo razgovor od jučera. O čemu smo... ono razgovarali? O pustom ostrovu. Pa ste rekli da biste sami do tamo veslali. Sam ja rekao da imam ti sve više nježne ruke. Pa sam vas poljubio ruku. Pa onu drugu. Pa sam vas poljubio obraz. Drugi obraz. Pa ste pobjegli. Slikao ga je posećen. Zato što sam rekla da neću više da mu pozira. Moj otac ima isti ovakav. Kako? Ne znam, čak su i iste riječi ugravirane. Ti ćeš biti svetlost mog života. Kako je to moguće? Ne znam. Možda je neka damping roba koja se... šalje širom svijeta, kao neke majli. A znaš šta je još neverovatno? Što? Da ti i ja ovako sedimo jedno pored drugog. Ko bi to mogao pomisliti? Onda kada si me pokušala spasiti na brodu. Dosta više sa ti. Lolo! Dođi! Kad smo se već svi okupili, mogu li vas pozvati na jednu vožnju čamcu?
Možeš. Može. Da se podsjetimo u Veneciji. Izvolite. Kako je lepo veče. Hvala vam što ste me primili u društvu. Uvek. Hoćeš da mi pričaš? Vas dvije se baš lijepo slažete. Sestre se obično svađaju. Da, verovatno zato što smo toliko različite. Da, kao suprotnosti koje se privlače. Lolo, da li znaš da Dubravkov otac ima isti medaljon kao ja? Onaj medaljon? Da. Ja sam mislila da sam jedina na svetu koja ga ima. Neverovatno, a koliko ga ima? Od uvijek. Otko znam za sebe. A ko mu ga je dao? Lolo, ne budi radoznala. Ništa za to. Uspomene iz mladosti. Od vaše majke? Ne, ona je umrla rano. Ja je se i ne sjećam. Ne znam od koga je. Koliko je sati? Sigurno je kasno. Mama će se brinuti ako zakasne. Lolo, od kad ti razmišljaš o tome? Od kad ti ne razmišljaš? Mislim, znaš kakva je mama kad se brine? Nema problema. Zdravo, mama. Pa gde ste do sad? Baš sam brinula. Eto, rekla sam ti. Ja sam kriva, izvini. Nešto mi je teško da u to poverujem. Jesam. Kriva sam. Pričat ću ti. Kriniću, idi ti prva u kupatilo, pa ću onda ja. U redu. Laku noć. Mama, desilo se nešto strašno. Šta? Dubravkov otac. Ima isti medaljon kao Krinka. Onaj medaljon? Da. Što bi onda možda značilo da je on i njen otac i da je Dubravko njen brat? Da. Šta se desilo među njima? Još ništa, ali... Ona je tako zaljubljena u njega. Nisam znala da će davati igranke. A nisam mogla ni da pretpostavim da ću imati i pratioca. A sa kim ideš? Sa Dubravkom. Jesi li sigurna da će biti sve u redu? Kako to misliš? Pa, ako se pojavi Petar. Njemu sam sve objasnila. Aha. Ne znam. Nekako mi taj Dubravko ne uliva poverenje. Šta je s tobom? Do juče si bila uz mene. Ma, samo kažem da nisam sigurna. A ti, mama? Ja samo mislim da ne treba da žuriš. Da.
Dobro, za tebe mi je jasno. Tebi je krivo što se Dubravku dopadam ja, a ne ti. A ti, mama... Ti bi voljela da provedem ceo život u kući sa tobom i tatom. Ma ne, dušo. Samo brinem. Pa hvala ti na brizi. Ali mi nije potrebno. Pa kuda ćeš? Ide malo napolje, pošto mi ne prija da budem u ovoj sobi više. A stvarno sam bila srećna što ju se nešto konačno dogodilo u ljubavi. Ma znaš šta? Pa nije on jedini na svetu. E pa za nju možda i jeste. Izvini, mama, sad ću da dođem. Zdravo, Krinka. Zdravo. Kako si? Dobro. Dobro je da sediš, inače ćeš pasti kad ti ovo budem ispričala. Zamisli, pisala sam jednoj drugarici iz Šibenika i ona kaže da tamo ne postoji nikakav Dubravko Marović, privatan činovnik. Ti si prijateljici pisala baš o Dubravke. A ne, nisam joj pisala o Dubravku. Ja sam joj pisala kako je ovde nama lepo, kako ima mnogo mladih. A Dubravka sam uzgred spomenula. Pa to što ga ona ne poznaje, to i dalje ništa ne dokazuje, znaš. A ne, Krinka, tamo njega niko ne poznaje, veruj mi, ona je proverila. A i moraš priznati da je malo čudno da jedan činovnik ima toliko novca. Da, stvarno ne bih više o tome, spomenka. Zdravo. Zdravo, Krinka. Ali ne ljuti se ti na mene, ja samo brinem. Spomenka, gde si se ti toliko zadržala? Evo, mama, samo da kupim sladoled. Posle ćeš da kukaš kako ti se lepi na bokove. Ali marim ja. Valja neće da napravi neku glupost. Ma, sigurno je otišla da se prošeta. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. A gde vam je gospodična Krinka? Otišla je da se prošeta. Mama, ja bih sad otišla do sobe da završim ono pismo za tatu, a posle ću otići da potražim Krinku. Ajde. Ajde, mama. Vidimo se kasnije. Prijatno. Bog. Joj, gospođa Anđe, kak je noćas bilo vruće. Vama bilo vruće? Meni bilo tako vruće. Ja sam si morala otvoriti sve prozore i napraviti propuh. O, hvala lijepo. Gospođa Lola. Sačekajte, molim vas. Gospođa Lola, sačekajte, molim vas. Moram nešto reći važno, verujte. Gospođa Lola. Ja idem u svoju sobu i ne znam zašto me pratite. Gospođo Lolo, otvorite mi, molim vas. Moram da vas vidim, gospođo Lolo. Vlatko, molim vas, idite. Lolo, ne odlazim odavde dok vas ne vidim, makar na sekund. Odlazite s mesta, neko će naići. Ja ću stavati ovde sve dok mi ne otvorite. E pa onda stojite tu, ispašćete smešni. Doviđenja, Vlatko! Doviđenja. Gospođo Lolo, pa vi se meni tako dopadate, pa... Vlatko, naljutit ću se! Nema razloga da se bojite, pa ja sa vama želim ozbiljno, Lolo.
Dobar dan. Lolo. Dobar dan. Biste to plakali? Ma ne, ne, samo smeta mi vetar. Dobro, plakala sam. Pa čekajte, ko je vas smeo da rastuži? Ma niko, samo... Samo nekad sam tako kao dete. A vi i jeste dete. Koliko vi imate godina uopšte? 23. Da, ja bih voleo da imam 23, makar kad sam pored vas. Pa onda biste bili balavac. Da vas nešto pitam? Da. Da li ja izgledam kao laka žena? Ne, naravno da ne izgledate. Odakle vam takvo pitanje, molim vas? Ma ne, nešto sam razmišljala, pa... Ne. Nešto se dogodilo. Šta se dogodilo, Lolo? Pa... Gospodin Vlatko, on je... došao u moju sobu i pokušao da me poljubi i... I? I ja sam onda pobegla i... Zašto svi misle da su udovice takve? Kao da mi nije bilo dovoljno kad sam ušla u sobu i videla Branka mrtvog. Svog muža. Jak, on je... mlad ume. Suviše mlad. I ja tako ponekad zaboravim šta se dogodilo i zabavljam se i onda kad se setim pomislim samo kako sam grozna. Lolo, vi ste mladi. Znam, zvuči suru, ali vi ne možete da se odreknete sopstvenog života. Ponekad mislim da baš to treba da uradim. Ne, znate šta vi treba da uradite? Vi treba da se malo zasladite. Ali, prvo da mi obećate da više ne razmišljate o tome, molim vas. Dobro, obećavam. Onda izvolite. Hvala. Hajde. Hoćete li vi doći večeras? Na igranku? Ne, ne znam, nisam planirao. Hajde dođi, prijeće. Dobro, samo da uspavam Milicu i doći ću. A gde je gospođica Krinka? Otišla je na kupanje. Moram da idem, majka me čeka. Hvala vam. Na čemu? Što ste me saslušali. Vidimo se večeras. Doviđenja. Doviđenja.
nisam uspela da je nađem. Nisam stigla. Valja će uskoro da se vrati. Evo je. Izvinite. Zašto si pomislila da sam ja ljubomorna na tebe? Zato što je bilo baš sve kako treba da bude. Ja sam bila jako srećna zbog toga i onda ste vi... Ja znam da vi to meni govorite zato što mi želite najbolje, ali... Ali? Ja samo želim da budem srećna. Bićeš srećna. Samo moraš da budeš oprezna. Znam. Ali meni se niko nikada nije dopao ovoliko i stvarno mi treba vaša podrška. Lolo, dušo, a šta se sa tobom dešava? Zašto si ostavila vrata od sobe otključena? Pa... Recimo da je Vlatko pogrešno protumačio moje prijateljsko ponašanje. Vlatko? Nije valjda. Ma, nemoj da se sekiraš, mama. Dobar je on momak, samo je balavac. Da razgovaram sa gospođom Zupančić? Ne, nemoj. Nemoj, to bi ga potpuno uništilo. Ha, dobro. Ti najbolje znaš. Hoćemo da vidimo šta ćemo da obučemo večeras za igranku. Mhm. Izvini još jedno, mamice. Ja, okreniću. Sve imam neke leptiriće u stomaku zbog žarka. Ti se njemu dopadaš, ali... Pa... Ne znam, nekako se i on meni dopada. Tako se danas poneo zaštitnički posle svega onoga. Jeste. Pravi je gospodin. Jeste. Ali ja se plašim da li će on doći. Mislim, ko će da čuva Milicu? Pa rekao je da će doći čim je uspava. Mada možda si ti ponovo u pravu. E pa, neka to bude dokaz koliko mu se dopadam. Nema sumnje da se ti njemu dopadaš. Pitanje je samo koliko se on tebi dopada. I kako si ti, Kriniću, pronicljiva. A, da li si ti spremna za susret sa Dubravkom? Pa, nikada ne mogu da budem. Sasvim spremna. Evo još malo ovoga. I potpuno si spremna. To će mi sigurno pomoći. Pa ja ne znam šta će drugo. Hahahaha.